Stvarno ne, ali to što si me poslao kako navio, to je druga stvar. Sad si se osušio, jadnik. Ovo kad ništa ne jedete. Viš kako se mi hranimo, samo testo, vrate. Saberi se. To ti je moj savjet. Ne znam šta da ti kažem, drugo. Brukaš me, stvarno. Ti moj fake dečko. Stvarno ne, ali to što si me poslao kako navio, to je druga stvar. Sad si se oslušio, jadnik. Ovo kad ništa ne jedete. Viš kako se mi hranimo, samo testo, vrate. Saberi se. To ti je moj savjet. Ne znam šta da ti kažem, drugo.